Dobar dan, poštovani gledaoci. Svedoci smo da u poslednje vreme imamo ekstremnije vremenske prilike, što nije karakterisalo naše područje ranije. Neki kažu da je to rezultat klimatskih promena, ali da bismo bili sigurni o čemu se radi, mi smo u goste pozvali rukovodioca meteorološke službe u Nišu, Zorana Vasiljevića. Dobar dan. Dobar dan. Da odmah razjasnimo tu uslovno rečeno dilemu, mada se dosta pričalo o tome, šta je uzrok ovim vremenskim prilikama? Klimatske promene ili oni HARP sistemi o kojima smo razgovarali? Ne HARP, nego jednostavno ove klimatske promene koje se očitavaju u celom svetu, znači neko, tako ga nazivaju, globalno otopljavanje, i to se primećuje i od sredine 80. godina na našem području, na području Srbije, jugoistočne Srbije. Znači, sve ove česte ekstremne vremenske situacije su baš posledica toga, tih klimatskih promjena, odnosno tih tog globalnog zagrevanja. Kad sistem jedan relativno stabilan, odnosno kvazi stabilan sistem, prelazi u neko drugo stanje zbog, recimo, podizanja srednje temperature, onda u tom procesu novog uspostavljanja kvazi stabilnog sistema dolazi do tih fluktuacija intenzivnih, i to je sad upravo ovo. To je inače i predviđeno i od strane nauke da će ove klimatske promjene da u srednjim geografskim širinama, pa što se odnosi na naše područje, da dovede do češćih vremenskih ekstrema, odnosno češćih ekstremnih vremenskih situacija. A to znači da te ekstremne vremenske situacije, znači situacije sa izuzetno velikim količinom padavina, onda situacije sa sušom, situacije... Pa sve što je... Da, ovo sve znači vremenski ekstremno, jaki vetrovi, talasi topli, talasi hladni, tako da je, znači, velike fluktuacije, česte ekstremne vremenske situacije. Na osnovu čega sa sigurnošću možete da tvrdite, ne vi konkretno, nego generalno vaša struka, da su u pitanju klimatske promjene? Kako se dolazi do tih nalaza? Pa jednostavno, o meteorološkim osmatranjima u svetu, u celom svetu, znači ne samo kod nas, ja sam radio jednu analizu, recimo za ovo i deo Srbije, ali u celom svetu se primećuje da jednostavno merenjima se ustanovljava i ustanovljeno je da srednje godišnje temperature, odnosno srednje petogodišnje temperature klizne, rastu postepeno, i to se dešava još od početka 20. veka. Koja je naša srednja vremenska temperatura sada? Pa u Nišu je srednja temperatura na godišnjem nivou oko 11,5 stepeni Celzijusih. A koliko je to bilo ranije? Tu su vrlo fine promjene. To su promjene od 0,1-0,2 stepena, ali te male promjene srednjih temperatura dovode do velikih posljedica u konkretnim situacijama, recimo. Znači, male, fine promjene koje vode, recimo, 0,1, 0,2, 0,3 stepena Celzijusova ili u plus ili u minus, dovode do situacija da imamo česte pojave, recimo, tih ekstrema. Pričat ćemo još o tome, a da kažemo da je u Nišu pre nedelju dana, ono u nedelju kada je bila ona višesatna kiša i pljusak u stvari, palo 72 litra kiše po metru kvadratnom. Tako je. To su kakve vremenske prilike? Pa recimo ta nedelja, taj dan, palo je u toku 24 sata 72,7 litara po metru kvadratnom. I to je recimo četvrta situacija da u toku dana padne preko 70 litara po metru kvadratnom u Nišu, od kad se mere količine padaju u Nišu, odnosno od kada se vrše meteorološko smatranje u Nišu. To je tek četvrta situacija da imamo preko 70 litara. Znači, to pokazuje da ovo što sam malo prepričao, ekstremi. Često smo, slušamo građane, društvene mreže i tako dalje, često smo u prilici da pročitamo neke komentare da su meteorolozi ponovo promašili vremensku prognozu. Koliko je to tačno i koliko, prosto ajde da kažemo, koliko je moguće sa preciznošću predvideti neke vremenske uslove u današnje vreme sa metodologijom koju vi... Da vam kažem, bilo bi lepo, ali to bi zahtjelo jednu emisiju od bar pola sata da objasnim na koji se način radi prognoza, i onda da razjasnim gledaocima da
da apsolutno tačna prognoza nikada neće u svetu postojati. Da li nekako nam se čini da su ranije meteorolozi više pogađali nego danas? Čini vam se. Jednostavno, ajde, sad me vučete da počnem da pričam, a to neće biti... Recite, nema problema da razjasnimo. Ako hoćete, recimo, hoćete dugoročne, kratkoročne prognoze? Recimo, kratkoročne. Kratkoročne i srednjoročne, nekoliko dana. Te prognoze se rade na osnovu toga što se procesi, fizički procesi atmosferi predstave sistemom parcijalnih diferencijalnih jednačina. Te parcijalne diferencijalne jednačine su... ko malo poznaje matematiku, ne znam da li vi poznajete, su nerešive u analitičkom obliku. Kao kad delite desetku sa trojkom, vi ne možete nikak deset sa trojkom da podelite u konačni broj. Isto tako, sistem parcijalnih diferencijalnih jednačina koji opisuje fiziku atmosfere, nerešivi u analitičkom obliku. Osim toga, da pretpostavimo da je taj sistem parcijalnih diferencijalnih jednačina u potpunosti opisao procese u atmosferi, ali jednostavno nije rešivo u analitičkom obliku. Ta nerešivost u analitičkom obliku već nosi element greške. Kao kad delite sa desetku sa trojkom, kažem, i kad jednog momenta morate da stanete da delite, uvek će vam biti neki ostatak koji zapravo daje grešku. Je li tako? Znači, sam taj matematički, već tu imate element greške. E sad, pošto računari ne rešavaju parcijalne diferencijalne jednačine, nego rešavaju diferencne jednačine, odnosno jednačine u konačnim razlikama, pretvaranje parcijalnih diferencijalnih jednačina, znači u diferencne jednačine koje se rešavaju u konačnim razlikama, ne beskonačno malim, nego u konačno malim, to je, ko igrale zna matematiku, novi element greške. Znači, već u startu mi imamo dva jednostavno matematička razloga zašto, gde postoji greška u tom sistemu kad se rešava, koji opisuje fizičko stanje atmosfere. Ali kako biste... Pukli ste me za jezik da vam objasnim do kraja. Zatim, da bi se sistem parcijalnih diferencijalnih jednačina rešio, treba da se poznaju početni i granični uslovi. Kad kaže početni uslovi, to znači poznavanje meteoroloških elemenata u onoj oblasti koju posmatrate, ali u svakoj tački atmosfere. A mi imamo merenja, nemamo merenja u svakoj tački atmosfere, nego imamo ovde stanicu, ovde stanicu, ovde stanicu. Znači, mi jednostavno merenjima ne možemo da ustanovimo početno stanje atmosfere u svakoj njenoj tački. Samim tim, mi unosimo još jedan element greške u celo rešavanje tog problema. Jer mi, poznajući, mereći meteorološke elemente u ovoj tački i u ovoj tački, a ne u nekoj tački između, mi možemo da propustimo neko dešavanje, neki proces koji će sigurno kasnije uticati na vremensku situaciju, ali mi ga ne uhvatimo jednostavno zato što nismo vršili merenja tu. I samo znači to nepoznavanje, jednostavno nemogućnost da se poznaju meteorološki elementi, vrednosti meteoroloških elementa u svakoj tački atmosfere kao početni uslov, nego samo tačkasto onako gde se vrše merenja, to je još jedan dodatni razlog za grešku. Dobro, ali otkud utisak, samo da vas pitam nešto, otkud onda utisak da se prognoze manje ostvaruju danas nego ranije? Prosto vas pitam jer to generalno ljudi komentarišu. Ja, koliko znam, evo vi mi sad, u zadnjih 10 komentara bilo je suprotno. Da su sad bolje prognoze, sad vas čujem da nisu. Ja vam sad, znači, opisujem. Jednostavno, meteorološke prognoze nikad, nigde u svetu, ni sa najnaprednijom tehnologijom, neće biti 100% tačne. Mogu sad da razvijam... Za ovu i prognoze, naravno. Da, neće biti. Prihvata se da je prognoza sa stepenom ostvarenosti preko 80%, pazite, preko 80%, već dobra prognoza. I svaki procenat ostvarivosti preko 80% naviše je sve teže i teže ostvariti. Ni zemlje sa najboljom tehnologijom, najboljom naukom nemaju apsolutno tačne prognoze. Jel se razlikuju sistemi za prognozu kod nas, recimo i u Americi? Pa, kod nas i u Americi je otprilike isti sistem srednjoročnog. Jel imamo negde modeli, ti modeli, pa mi koristimo u Srbiji praktično najsavremeniji model prognoze vremena, srednjoročne i kratkoročne prognoze vremena, to je takozvani NMM model.
toga koriste Amerikanci i tako dalje. Znači, što se tiče tog modela atmosfere, mi koristimo praktično najsavremeniji model atmosfere. A ono što vi kažete da ima nepouzdanosti, recimo, ja sam već počeo da opisujem da jednostavno po svojoj prirodi prognoza ne može da bude 100% tačna. Jasne. Da je dobra prognoza preko 80%. Da sve što više, veći procenat ostvarivosti je teže ostvariti. I nikad neće biti 100%. Nikada. Nikada neće zato moći. Zato se ograđuju mogućnosti. Da, bom. E sada. A drugo, još nešto. Vi, evo, recimo, to se recimo često dešava u toplom delu godine. Leti možete da nas optužite da nije tačna prognoza, a jeste tačna prognoza. Uh-huh. Recimo. Evo da vam ilustrujem. Rečeno je da će u Nišu i široj okolini, prognozirano je danas za sutra, da će u Nišu i široj okolini sutra biti, recimo, doći do grmljavinske aktivnosti sa pljuskovima, mogućim i gradom i tako dalje. I to se desi, kao što se desilo pre mesec dana, u centru grada, kod pijace Boško Buha, taj deo bulevara na potez prema Čajru. I tu je bila poplava na ulicama, nisu mogli da prolaze automobili. Ljudi koji žive u tom delu grada i koji su se kretali tu, kažu, rekli su, baš su pogodili juče. Lepo su rekli da će da bude svašta. Ljudi na Bubnju kažu ništa. Ljudi na Bubnju su rekli, ala su omašili, jer na Bubnju nije pala kap kiše. Dobro. A mi smo lepo rekli, u Nišu i široj okolini sutra će biti grmljavinska aktivnost. Ne, jasno je da je to prognoza u pitanju, prosto... Jeste, znači, i praktično, onaj u Bubnju ima utisak da nismo pogodili, odnosno da nije dobra prognoza bila, onaj na bulevaru vidi da smo pogodili. A samo treba malo bolje posmatrati, znači, prvo ono što sam rekao, nikad prognoza neće biti tačno 100%, jednostavno nikada, nigde, ni u jednoj zemlji sa najnaprednijom tehnologijom, prognoza vremenska neće biti 100%. Možda bude se ostvario još 90 i par procenata, ali nikad 100%, to je jedno. A drugo, i onda kad se ostvari, neko misli da nije ostvarena. Zato što je u jednom gradu, delu grada palo, a ono drugom delu grada nije. Dobro, rekli ste malo čas, kad ste pričali o ekstremima, da će ih biti u narednom periodu i sve više, prosto jest. Zbog klimatskih promjena moramo da se naviknemo jest. Na te padavine. Šta da radimo? Pa ništa, evo, jednostavno, kao država, kao društvo, treba da se organizujemo tako da, da se pripremimo, recimo, na adekvatan način da, recimo, reagujemo na poplavne talase, mada je ovaj poplavni talas bio tako intenzivan da nije mogao da bude potpuno sprečen, mislim da se razumije. Jasno, da. Ali da se bar bolje reaguje u nekim sličnim situacijama, onda u situacijama sa sušom, da bude država spremna da gradi sisteme za navodnjavanje, jer nama je poljoprivreda značajan deo produkcije. Tako da za to treba da se spremamo. Onda... Verovatno da povećamo kapacitete za odvod otpada, kišnice i tako dalje. Ne samo to što se tiče poplava, ali što se tiče suša za navodnjavanje, jednostavno poljoprivrednih površina, da budemo, da se pripremimo na to. Evo šta da vam kažem, jedan Izrael koji ima manje količine padavine, veće poljoprivredne sile nego mi. Organizovali su se. Tako je. Meni je nedavno bio gost jedan profesor sa PMF-a koji mi je kazao da u razvijenom svetu postoje sistemi prosto koji prikupljaju kišnicu kada je ima mnogo, pa se ona kasnije koristi za... A ima, to je sa... Da, ima. Znači, tih sistema ima raznih i mi jednostavno treba da... Ne treba mnogo toplu vodu da izmišljamo u tom već pogledu. Koliko neki to sve skupo za nas? Verujte mi, ne znam, to već nije moj deo. Ali znate šta, u svakom slučaju nije skupo kao kad njih nema i kad celo društvo trpi. Tačno. Recite mi šta nas očekuje u narednom periodu kada su u pitanju vremenske prilike u Nišu. Da li možemo da očekujemo da će leto konačno doći? Tamo negde druga polovina avgusta. Inače, u prvoj polovini avgusta imat ćemo sistem toplo-hladno, malo pljusko i grmljivina, pa par dana zatišje, prolepšavanje, pa opet par dana pljusko i grmljivina, tamo recimo od 6. opet novi talas, sad i tako.
Recite mi, od 6. avgusta novi talas, je li to tako? Jeste, opet nova ciklonska aktivnost. Znači, imamo jednu ciklonsku aktivnost u periodu od praktično 31. jula, 1. i 2. avgusta, zatim zatišje 3., 4., 5., stabilizacija vremena, a već od 6., 7., 6., 7. i 8. nova ciklonska cirkulacija sa zapada nam na ilazi. Jel se ponovo očekuju veće količine padavina, vetrovi? Mestimično da, evo, recimo, opet vam kažem, mestimično da. Zato što su u toplom delu godine, znači u letnjem delu godine, padavine takvog karaktera da su vrlo lokalizovane. Kao što sam opisao situaciju pre meseca. Da, u jednom delu grada može biti kiše. Poplava, čak poplava tu, a ovaj drugi deo grada. Znači, karakteristika tih letnjih situacija vremenskih je pojave takozvanih kumulonimbusa, odnosno grmljavinske aktivnosti, koji su relativno lokalizovani i na malom području mogu da daju ogromne količine padavina, tako da utiču na relativno manje područje. Ono što nam se u maju desilo je bilo drugog tipa oblačnost koja je zahvatala veliku površinu, koja je dugo trajala i sama ciklonska cirkulacija je bila dugo smeštena na našom teritoriju i onda je dao onakve padavine, količinu padavine i poplave. Mada je praktično tip padavina način bio drugačiji nego ovo sad što se dešava. Sad su intenzivni procesi, ali relativno lokalnog karaktera koji utiču i mogu da daju velike količine padavina na užem području. Šta nas očekuje u nekom narednom periodu? Negde sam pročitao na internetu da nas očekuje posle topa u septembar, oktobar, da zimu tek posle nove godine. Opet vam kažem, ono što sad, znači rade se sezonske prognoze, opet kažem, nijedna prognoza nije 100% tačna, ali ono što za sada vidimo, da tamo danas za septembar i oktobar očekuju prijatno topli da budu, i u oktobru nas očekuje opet miholjsko leto. Dobro, na to smo već i navikli. Zima, neke prognoze za sada? Ono što se za sada, znači to je ipak dosta daleko, ne vidimo nešto drastično za sada, bar početak zime. Dobro, i za kraj, možda je to već ispričana priča, vaš stav po pitanju onih priča o harpu? Smete se, jasno mi je. Toliko je bilo priča o harpu u Srbiji, a nikoga usliko nije. A toliko su mnogi pričali da je harp na tom i tom mestu, a zašto niko od tih koji su to pričali nije otišao jednostavno fotografisati to? Ja verujem kao laik da to zaista tako može, verovatno bi Amerikanci sami sebi sprečili nepogode. Tačno, nije to tako. Znači, harp je jedna velika, veliki, eto, kako da kažem, samo najobičnija priča o harpu u Srbiji. Opet pitam te ljude koji tvrde da su ga videli, zašto ne donesuše bar jednu fotografiju njegovu. Jasno. Otkud pijavice? E, to je. To što ste nas pitali, to se isto uklapa u ovu priču ekstremnih situacija. Recimo, tamo pre, znači, u zadnjih deceniju, u zadnjih deseta godina, počele su kod nas da se relativno često, za naše područje, javljaju pijavice, odnosno vrtlozi tipa tornada. I njih je zabeleženo nekoliko u zadnjih par godina. To je za naše područje izuzetno povećanje čestine i neobičajno. Evo, ja pamtim, pre toga je zadnja pijavica zabeležena tamo negde 77. godine na Sjenici, Pešterskoj visoravni. To je bila vrlo retka situacija na našem području. Sad je i to postalo češće i bit će češće, mada mi nećemo biti sigurno kao u Americi ono što se desilo. Ni po intenzitetu, ni po broju tih tornada. Ali će se povremeno dešavati takvi vrtlozi na našem području češće nego što je bilo ranije. Ponavljam, ne kao u Americi. Jasno. Koju štetu mogu da nanesu ti koji bi mogli kod nas da se... Pa, lokalno, evo, ne znam da ste videli skoro, ja sam bio... Tu ima nekih možda 20-ak dana otprilike kad se to desilo. Tamo početkom jula meseca bila je jedna pijavica, jedan praktično vazdušni vrtlog tipa tornada, ne tako intenzivan kao u Americi, ali je sasvim dovoljno, prošao je preko Kamenica sela, ispod Kameničkog visa. I on je tačno stavio trag, recimo, na krovovima kuća. Tačno je kako je išao,
Te i te kuće su, recimo, u određenoj putanji, kako se on kretao, ostajale bez krova. E sad, susedna kuća 5-10 metara od nje i s jedne i s druge strane krov normalno stoji, a recimo na toj kući je krov odleteo, znači... Mislite na crep? Na crep, da. Crep je sklonjen, pa onda sledeća kuća i tačno se moglo pratiti kako se taj vrtlog vazdušni kretao. Znači, eto, to onda može da... Da, može, takvog karaktera neće biti... Ne neke velike štete, da. Za ono kome se to desilo jeste velika šteta, ali ni... Šire gledano to nije... Da, ni slučajno onog intenziteta kao što se u Americi, recimo, dešava. A Amerika je pa posebno područje zbog svoje orografije, reljefa i tako dalje. Hvala puno na izdvojenom vremenu, hvala puno na informacijama. Sam morao da vas pitam da prosto razjasnimo i neke stvari koje često od lajka čujemo i na internetu i na društvenim mrežama. Hvala puno. Poštovani gledoci, moj gost je bio danas Zoran Vasiljević iz meteorološke službe u Nišu. Čuli ste šta nas očekuje, miholjsko leto u oktobru, a neka vrsta stabilizacije vremena od sredine avgusta. Doviđenja.